na muškom strandu. I puno ljudi su mi sad u zadnjih par dana pitali, Palić opet izgleda grozno. Ima cvjetanje alge, zelena, jako zelena je površina i mislim da se to i sad vidi ovdje. Jeste, opet smo došli u jesensku periodu i mislim, ekosistem Palić i Ludeš nije u redu, zbog toga radimo to što radimo. A istovremeno očekivali smo, uvek očekivamo da je voda u jesenskoj periodi najlošije izgleda, a u prolećnoj periodi najbolje izgleda. Neobično sada jeste da malo lošije izgleda danas nego što sam očekivao za ova doba godine. Ali istovremeno moramo priznati, sad je 19. oktobar i ja stojim ovdje na polju samo u košuli. Neočekivano toplo je za ova doba godine. I to sigurno je jedan i drugi povezano. Obično voda toliko loše izgleda u jesenskoj periodi, zato što je jesen. Mislim, dane su kraće, temperature polako padaju i preko noć bude već ozbiljno hladno i i alge su kao obične biljke, oni rade fotosintezu, oni su zavisni od svjetlost dana. I što manje svjetlo ima, što manje oni može da rade fotosintezu i polako će oni onda i da pogine. To je u principu sličan proces kao kod drva. Sad lišće otpadaju, polako menjaju boje i onda otpadaju i to se skuplja nešto. Relativno, mislim, možemo uporediti te procese koje se dešavaju i u jezero. Nije to isto, ali u principu, pa tu je nešto. Iste faktore utiče na to. U međuvremenu ipak se nešto radi, ali ovog puta oko jezera. Pa, da, mislim, mi radimo to što radimo zato što ekosistem Palić nije u redu. I jako puno se radi oko toga, svi su čuli za ovaj projekat. Trajat, mislim, još uvijek smo zauzeti za ovaj proces otkup zemljište za taj zaštitni pojas i biciklističku pešačku stazu oko jezera. To je ozbiljan posao, ali i zahteva vrijeme. Mislim, sve ide relativno po planu. Nemam sad ništa da kažem, evo, da imamo neke probleme ili nešto, ali traja, proces traja. I dok to ne završimo, možemo i dalje očekivati da tako izgleda. A da li očekujemo uskoro onaj finalni potpis na ugovore? Da, mislim, ja sam siguran da iduće godine ćemo to i mislim, uvek kažem, sve što mi trenutno radimo, to je na papiru, a još se jako malo vidi na terenu. Ali iduće godine ćemo to i ozbiljno vidjeti na terenu. Biće iduće godine i radove i realizacija svega toga. Hvala ti, Mišo.